Dobar svima, Supreme Nexus ovde, pre svega moram da se izvinim, da vam objasnim ko je ovaj ćelav ili što glumi Vučića iza. Ovo je izašlo pre jedno 4 dana, međutim ja sam totalno zaboravio šta je u stvari Radet najavio, šta je uradio, tako da je video malo kasni, međutim ovo svakako nećemo vidjeti za jedno 3, 4, 5, možda i krajem godine, ove stvari koje ovde budem spomenuo, tako da Radet sprema svašta veliko. Otkrili su neke dalje planove zbog koji ćemo i svaki dan živi smarati. Vidite kad će ovo, zašto ovo nije izašlo? I ostalo, i donekle su izvinili svim igračima za neke stvari koje jednostavno nisu ubacivali, a trebali su, i objasnili su kako sistem funkcioniše. Tako da, kratko će trajati, jako je poučan video, naravno mi nećemo gledati video, samo objasniti šta je to novo. I imam stvarno za vas lepih iznenađenja, kao što je novi Honor sistem, nove rune, nova materska liga, šta još ima, ima još nešto što je jako dobro, samo sam zaboravio. Klijent, to sam ovo napisao, neki honor i vrh, to sam rekao, nije bitno, idemo redom, ajde. Uglavnom, prva stvar o kojoj priča, znači ovaj lik jedan koji radi u Riotu, znači glumi Vučića, ali radi u Riotu, dobar je lik, dobar je, cool je. Uglavnom je objasnio šta će Riot da menja u ovoj godini i kao prvu stvar je naveo da će da izmene, tačnije da ne žele da imaju dva klijenta. Znači League of Legends trenutno ima dva klijenta, ima onaj stari i ima ovaj novi. Međutim, jednostavno razvijati igru za dva klijenta je previše teško i da uzima previše vremena i oni ne žele da ulažu u dva klijenta, već žele što pre da pređu na ovaj novi. Izbacuju svaki patch neki novi update, popravljaju ga, ima ceo jedan tim koji radi samo na klijentu. Tako da, bilo bi jako pametno i dobro za sve vas, ukoliko igrate League of Legends i koristite novi klijent ili ne koriste, koriste stari, a novi vam se ne sviđa iz nekog razloga, da uđete na novi klijent, u dnu imate ono dugme da prijavite bug i jednostavno u par rečenica Riotu napišete šta mislite o novom klijentu, čisto kako bi znali da ga bolje naprave za vas. Znači, oni ne prave klijent sebi, koji će to njima, boli mu, oni su developeri, oni to ne koriste. Klijent treba nama i svako da kaže zašto mu se sviđa ili ne sviđa, jer će tako oni napraviti bolji klijent. Znači to je i on sam rekao i očekujte u narednih mjesec, dva dana da će se potpuno ugasiti stari klijent, tako da bolje sad kažite šta vam smeta kako bi još stigli da poprave, a ne onda kad budete primorani da pređete na novi da kukate. Druga stvar na 1.23, to je već prošlo, lik priča o Honor i Vrku. Znači znate šta je Honor, vjerojatno neki možda novi igrači ne znaju. Na kraju svake partije možete naravno da reportujete saigrači i neprijatelje, da su feederi, flameri, poljaci i ostalo, međutim, mogli ste i da ih nagradite, ali ovo niko živi nije koristio i bilo je totalno beskorisno. Sada se ponovo izrađuje taj rework sistem koji će biti značajno bolji. I šta je, koji je bio neki problem ovog starog, znači nije se koristio, nije davao nikakve nagrade, mislim ono super, vi kao dobijete neki portret, međutim da bi ga zadržali moraju konstantno da lete ti honori, a igrači jednostavno nisu honori jedni drugi, već samo reportovali. Kao druga stvar, jednostavno niste osjećali potrebu da stvarno neko honorujete. Naprimjer, kad igrate HOTS ili Overwatch, vama izbaci 5 najboljih igrača u toj partiji, ili 3 ili 4, kažu ovaj ima najviše kilo, ovaj najbolji za ovo, najbolji za ono, i vi samo kliknite na njega i date mu kao jedan honor i tako glasate ko je bio najbolji MVP. I ako on dobije, ne znam, više od 5 glasova da je bio MVP, ako se više od 5 ljudi složi, on dobije, ne znam, malo experience ili tako nešto, neku malu nagradicu. Tako da mislim da bi Riot trebao ovako nešto da ubaci, možda će oni tako nešto ubaciti, možda neće, kako sam ja skonto. Sam honor će raditi tako što će ići po nekim divizijama, pa bit će za teamwork, pa bit će za fair play, pa bit će za ono kao friendly, tako to. I kako budete dobijali honor, tako će vam se konstantno povećavati te divizice i otključavat ćete neke manje nagrade, možda ward skin ili skin ili tako nešto. Mislim da će ubaciti 100% neke nagradice, što će vas terati da dajete ljudima honor, jer ako vi date nemu, ovaj meni dao honor, ajde ja ću njemu dati naš. Znači, uglavnom, ako je funkcionisao stari honor, imate friendly, helpful teamwork, kliknete i dobijete obaveštenje, možda i kasto tamo posle 3-4 dana, niste imali nikakvu kontrolu nad tim. Međutim, ovaj novi honor sistem će imati poseban tab, znači kao što ima ovaj, ovog, ali ništa to niti vidi ko, niti znači išta. Novi će imati posebno jedan zaseban tab koji će biti pored vaše divizije. I sad ćete ga vidjeti, evo ovako izgleda, znači, samo da vratim još koji sekund, da se vidi divizija i sve da mi nije ovako blurovano. Znači, stoji vaša divizija, stoji vaše glavni heroji, ime i ostalo, i stoji vam ovaj honor. Znači, imat ćete neku kao divizicu iz honora, bit će tu možda teamwork, friendly, helpful, i tako te, i ovdje imamo teamwork 3. Možda ćete krenuti od teamwork 5-ice i ćete ka teamwork 8-cu, i tako vam se povećavati ovaj vordići. Svaki put kada idete iz divizije u diviziju dobijete neku malu nagradicu ili tako nešto. Tako da mislim da će
sam honor funkcioniše ti kao neke mini divizije, kao da vi igrate rank, ne znam, i svaki put kada vas neko honoruje, vi dobijete malo poenčića i tako iz Teamworka 3 prelazite u 2 i ostalo i da će uključavati neke male nagradice. Međutim, ne znamo još kako će izgledati taj endgame scrim što se tiče honora. Znači, ja stvarno mislim da to treba neko posebno, bar ubaciti neki poseban prozorčić, da se isto unutar same igre, znači ne kad se izađe iza u klijent, već unutar same igre da se izglasa MVP. Znači, pojavi se pet ljudi, dajete teamwork, friendly, honor, ovo ono, za pet najboljih igrača. Ili da vi glasate ko je bio najljubazniji igrač i vi stiste Maokai i ono izbatne on i onda mu svi daju glasove i tako to. Tako da ovo mi se jako sviđa, mislim da će biti jako dobro i stvarno bi trebali makar da uvede da se dobija onaj essence za crafting ili tako nešto. Hekste kutija, brate, to možete dati, to nije otključan skin. Tako da mislim da bi stvarno bilo cool i da da tako nešto urade, ali eto, vidjet ćemo, treba očekivati za par meseci. Sljedeća stvar koju Riot planira da izmeni, to je na 2.30 su, čekajte, malo sam preterao, rune i masteris. Za šta je problem sa runama i masterizima? Problem je što rune i masteriz jednostavno ne pospešuju određen skill koji vi imate kao igrač i određen način igre. Već uglavnom svi igrači, uključujući i vas i mene, imaju rune page-eve i master page-eve već podešene i koriste bukvalno jedne te iste za sve AP heroje, za sve AD heroje, za sve tankove, za sve supportove. Znači, namestili ste rune page koji je najbolji za supporta i igrate njega stalno i to je to. Tako da je dosadan sistem i jako je glup. Kako je Riot uopšte osmislio Rune Masteriz, jeste da vi pre meča, kada jeli ubirate vaše heroje, imate onaj minut koji čekate, da za taj minut izaberete Masteriz i Rune i da onda igrate. A svaki game ponovo buildujete. Znači, to je kao neka mini igra, neki mali deo samog League of Legends. A ne da vi imate već sve spremno i ovako stisnete heroja i kulirate ovako minut, još u ranked ono kuliraju 5 minuta ovako, drže ruke i kao kuljana, brate, šta radimo 5 minuta, smaram se, ova igra tamo, ne znam, osu ili tamo neke gluposti. Znači, Riot želi da vi tokom Champion Selecta uvek ubacujete nove rune i nove master, iz ovo će naravno znatno morati da se ubrza, a i masteri će morati znatno da se poboljša, trenutni je cool, ovi Keystone masteri, međutim, ponovo je sve jedno te isto, ja redko kad menjam. Tako da, znači, očekujte malo zanimljivije rune i masteri i da će, jeli, sam rune i masteri moći da se prilagođava svakoj partiji koju igrate, a ne jedan onako za sve. E sad, nešto što će vas isto jako zanimati jeste Team Competition ili ti timska igra koju Riot želi da promoviše. Pre su bili oni Ranked 5 mečevi gde vi sa vašim timom se prijavite za queue i igrate timski. To je bila totalno druga igra od standardnog League of Legends. Vi kad igrate s timom, to je med i mleko, brate. Kad imate vaše drugare, pa igrate s njima, pa se dogovarate, pa i kad izgubite, boli vas uvo, ne veze, bili su jači, odigrali su bolje. To sad ne možete da radite, jako je skrnavo igrati sami i ostalo. Tako da Riot želi da ubaci u League of Legends, znači za sve vas, neku kao amatersku ligu. Znači, gde vi se sa 5 saigrača prijavite u tu ligu, ona bude, ne znam, organizovana jednom nedeljno, mesečno ili tako nešto, i takmičite sa ostalim timovima i najbolji timovi dobijaju neke nagrade i ostalo. Znači, bukvalno će vas Riot terati da igrate timski sa vašim saigračima da bi dobijali neke nagradice i tako nešto i biće bukvalno svako će se prijaviti, neće odlučivati divizije, već ko igra bolje timski, jel tako? Mislim, dobar silver team može da odere platine koji prvi put igraju zajedno. Iskreno može. Kad igrate timski, to je skroz druga igra. Tako da bit će samo za timove od 5, ja se jako radujem tome, šteta što nemam tim. I na kraju, da su spomenuli još nešto, samo da vidim da sam zaboravio. Da, rekli su zašto jednostavno ljudi kukaju na gomilu stvari, a Riot to ne ispunjava. Znači, kako Riot radi? Oni su, to jest kako su do sad radili, kažu hoćemo da reworkujemo Honor. I kažu dobro, ti u toj firmi, u Riotu, ti radiš na Honoru. I oni ljudi jednostavno odu i rade na Honoru, ne bave se ostalim stvarima. Ovi rade na amaterskoj ligi, ovi rade na masterima, ovi rade na runama, jednostavno svi su zauzeti. I onda ljudi dođu i kažu, ej, ubacite nam, ne znam, ovo, dajte da pingujemo kad će Zmaj, dajte da pingujemo kad će Baron. I oni jednostavno nisu imali ljude koji se mogli baviti time, jer su već imali posao koji su obavljali. Ej, ubacite practice tool, sandbox, pa kako da ubaci, nema ko da radi na tome. I onda su oni tu zeznuli, jer je sve to moralo da se čeka godinama, godinama, zato nisu imali ljude koji su mogli da rade na tome. Tako da će Riot sad od sad imati po nekoliko ljudi svakog tima, koji će recimo na nedeljnom ili mesečnom nivou dobijati neke zadatke koji će se lako moći izvesti. Znači, treba da ubacimo
ne znam, još jedan jungle camp, jako malo ima kampova. I oni nedelju dana razvijaju novi jungle camp i posle dve nedelje mogu da ga testiraju i posle mesec dana da ga ubace u igru. Znači nešto što će mnogo brže dolaziti u igru, a ne posle 3, 4, 5 meseci kao taj honor i ostalo. Tako da to je to, Riot se tu vama izvinio za sva sranja što je pravio i što nije ubacivo stvari brže. Nadam se da će vam se ovo svidjeti, lajkujte video, subscribeujte se i vidimo se uskoro. Ćao!